Pa po svemu sudeći treba očekivati da će se i po toj optužnici čekati zadnji dan ovog roka od 6 meseci, obzirom da smo imali situaciju da je posle podizanja optužnice tužilaštvo naknadno saslušalo jednog od okrivljenih i to četvorodnevno saslušanje je bilo u pitanju. Verovatno će se čekati i u tom slučaju 24. oktobar kao zadnji dan roka od 6 meseci.